Marija Kulić oglasila se naravno bijesna zbog svega što sluša i što gleda u reality programu Zadruga. Vjerovatno nimalo nije lako s obzirom da ona se stara o malom Željku i kada čuje jednostavno tako nešto od Ivana, ne bude joj dobro, što je negdje i prirodno. Marija se zaista pokazala kvalitetno i svaka čast za tu ženu. Ona je rekla, ja sam se živa pojela, krivo mi je što nisam sinoć bila tamo, ja mislim da bi ga zgazila. Da sam bila u Beogradu, rekla bi velikom šefu, pusti me samo na pola sada, sva što bi mu rekla, govorila je Marija Kulić. Kada je čuo da se ova njegova smrdla šugla oglašava, rekao je, vjerovatno postoji nešto, jak razlog što se oglašava. Ko si ti, majmunko jedna, da ti pričaš odakle ti pamet, debilu ženski, da izgovaraš tako nešto, da mene potresa bolesno i mog muža, ljudi koji imaju karcinome i Miljana koja je rovita, da čita takve stvari, da će neko da je oduzme dijete, pili ti materina smrdljiva, ona odvratna, jao da sam bila tamo, govorila je Marija Kulić. Šta hoće se desiti da Marija Kulić, ukoliko naravno uđe u Zadrugu, to možemo samo da zamislimo.